Ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić boravio je u Zrenjaninu i tom prilikom je obišao javno komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo, gde se sastao sa direktorom Zoranom Protićem, koji ga je upoznao sa radom i funkcionisanjem preduzeća. Nakon obilaska Ružić je istakao da je javno komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo veoma uspešno u svom dosadašnjem radu, kao i da 2019. godina protiče u velikom investicionom zamahu. Upečatljivo je da je ova 2019. godina praktično protekla ili protiče u jednom velikom investicionom zamahu, da je preko 65 miliona dinara uloženo u, rekao bih, zanovljavanje opreme, kupovinu vozila, mehanizacije, smećara i drugo, da su veoma uspešno aplicirali za projekat prekogranične saradnje sa Rumunijom, gde će takođe biti opredeljena veoma značajna sredstva u iznosu od skoro pola miliona eura i biti tretirani oni problemi koji zaista jesu problemi čitave naše države, a to su ekološki problemi, problemi divljih deponija, i mislim da je u tom smislu to veoma značajno za žitelje Zrenjanina. Direktor javnog komunalnog preduzeća Čistoće i zelenilo Zoran Protić najpre se zahvalio ministru na poseti, a zatim je istakao da je Čistoća ove godine obnovila vozni park i najavio je da je sve spremno za predstojeću zimsku sezonu. Pre svega da se zahvalim ministru što je odvojio svoje vreme da nas obiđe, da popriča sa nama o našim problemima, o tome šta smo radili u ovoj godini, o tome šta ćemo u narednoj godini. Imali smo znači interesantne predloge sa strane ministra. Što se same firme tiče, ove godine smo obnavljali vozni park. Mislim da je grad bio prilično čist, da je pokošeno bilo, pripremamo se za zimsku sezonu, stiže so, mehanizacija je spremna i sve je pod kontrolom. Protić je ovom prilikom govorio i o mehanizaciji kojom raspolaže javno komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo. Imamo znači 20 kamiona koji u svakom momentu mogu da izađu, 5 traktora, 2 skipa, imamo još pored toga dodatne mehanizacije ručne. Trenutno je na terenu oko 200 ljudi, znači oni koji odnose smeće, čiste grad, kose travu, održavaju groblja. Prema rečima direktora Zorana Protića, 2019. godina je bila izuzetno uspešna, a i u narednom periodu će se javno komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo truditi da na najbolji način izvršava svoje osnovne delatnosti, a to su iznošenje i deponovanje komunalnog otpada, održavanje javno prometnih površina, održavanje javno zelenih površina i pogrebna delatnost.